večeras nam je u gostima Ljubica Arsić, poznata književnica koja je našoj publici, našoj javnosti izuzetno draga, s obzirom da je i gostovala više puta i da je neki način i ona isticala svoju vezanost za Piroćance. Ljubica Arsić, ponovo znači u Pirotu, ovog puta promovišemo njenu novu knjigu, Rajska vrata. Roman u suštini nije tako nov, ali za nas jeste, nismo dovodili u Pirot u skorije vreme. Bilo je nekih intencija da bude gost na sajmu knjiga kada je baš upravo sa ovim romanom ušao u najuži izbor za Ninovu nagradu, to se međutim nije desilo. I evo, večeras sa početkom u 19 sati, Ljubica Arsić, Rajska vrata, a razgovor sa njom će voditi naša, da kažem, saradnica koja je profesor književnosti Jelena Spasić, koja je bila na stručnoj praksi u biblioteci. Šta je ono što vas čeka u narednom periodu? Da, zaboravimo infrastrukturne poslove, to je nekako gorući problem već godinama unazad. I nekako smo se time u poslednje vreme više bavili nego eto, programskim aktivnostima koje su u suštini u opisu našeg posla. U planu je da to do kraja godine izdamo par knjiga zavičajnih autora. Ovog puta u sklopu Pirotskog leta promocije će imati Dušan Konešić Dušanova sa svojom knjigom, to je prva knjiga u izdanju Narodne biblioteke Pirot ovog autora, Tragom uzorane brazde, i to smo planirali negde za sam kraj augusta, odnosno za sam kraj Pirotskog leta, a istićemo i novu zbirku priča Voja Minića, tu je i Gabriela Nezi sa novim rukopisom, Pirotski zbornik koji je se već ostavio, izlazi svake godine, što je bio uslov da dobije epitet naučnog časopisa. Tako da, dosta je eto, tih aktivnosti vezanih i za izdavaštvo. Sve to nameravamo da promovišemo tokom, kažem, leta, septembra. Zbornik će izaći nešto kasnije, kraja godine. U pregovorima smo da tokom leta dovedemo i Vladimira Arsenijevića, čija je knjiga Kak granici izašla pre 10 dana. To je treći nastavak tetralogije Kovaka Maksima, koju on isplanirao pa je napravio dužu pauzu, i on je bio gost Pirota neki duži period, tako da, kažem, dosta je planova, vidit ćemo šta ćemo tada sve i realizovati.